Ovo je poruka za sve vas mlade, a i starije koji nas pratite, a povodom ovog tragičnog događaja koji se desio. Nije cringe ili ti glupo biti ljubazan, kulturan, empatičan, human, nasmejan. Cringe ostavljati preteće psovačke poruke ispod videa ljudi sa čim se mišljenim ne slažete. Cringe je sedati u busu dok stariji stoje. Cringe je smevati druge kako su obučeni ili kako izgledaju. Cringe je svađati se i vređati drugare u školi takođe. I nije samo ljudi cringe, nego je i nasilje. I svako to malo nasilje na koji ne obraćamo pažnju može dovesti do velikog sa tragičnim posledicama. I zato svi mi influenceri treba da promovišemo ljubav, poštovanje, različitosti, prihvatanje drugačijih ljudi, zdravlje, pozitivan način razmišljanja. I zato pazite koga pratite na društvenim mrežama, sa kakvim društvom se družite, koje knjige čitate, jer sve to utiče na vaš rast i razvoj. Hajde da zajedno stvorimo društvo u kome će cringe biti i najmanje nasilje. Saučište porodicama nastradalih i velika podrška za svu decu, ali i odrasle koji su bili prisutni ovom nemilom događaju. I deco, nemojte da vam idoli budu nevaspitani, neobrazovani, nasilni ljudi. Birajte već one uzore koji promovišu prave vrednosti. I neka nam svima ovaj događaj bude opomena šta se sve može desiti kada se te vrednosti izgube.